ovo sam već vidio, ovo nisi nikad vidio. Majka te ne vali, znači automat za pripravu kuna. To bi je ogromno. A gle. Ja, instalacije. A ne, zanima me fakat pokus. Ide. Se kako da brže počne teći. Zanima me kad bu čačkalica skočila. Mavra Schlengen 21 Turčin. Bog se jeba. Gdje je to? Aha. Opa. Šta ti hlade, da ne bude vruće. Hajde se ne naginji se. Zanima me kad bu čačkalica skočila. Pečen je završena, dozira se umak i sol. Evo, čačkalica. Opa. Sve samo jedna. Evo, kaj bi ti? Hajde te. Pa bum ja. I to malo kečapa gore. Da, da podiši. Na slici je tu. E, je na slici. Hvala, dobar te. Daj mi sim. Daj, ej. Znači dobro, sa čim ti meni bežiš? Rustavi. A kaj je to dio gor? Kečap. Sol. Ne, nek ovo, viš kak da je. Sol. To ti je od zapečeno. Kak je vruće to? Ona. A mi je ti ima tako da.